pun moje emisije 3 minuta sa poznatima na Radio 3 ovoga jutra, moja gošća Doris Bizetić, pa dobro ti jutro pre svega. Dobro jutro i hvala ti na pozivu. Hvala tebi što si se prvenstveno odazvala, evo i ove srede. Ja moram da ti priznam da za tebe kažu da si ti apsolutni fenomen, ali bukvalno tim rečima, to u nekom razgovoru sa mojim silnim prijateljima i sa ljudima koji vole i poštuju tvoj rad. Dakle, stvaraš muziku koja je apsolutno drugačija od svega što smo ikada imali priliku da čujemo. Nazivaš svoju muziku, slušala sam u jednom intervjuu, rekla si da je tvoja muzika zapravo inostranskija i da kažeš za sebe da si inostranstvo u sred Beograda. Šta to tačno znači? Evo, imate priliku da čujete u inostranstvo u sred našeg centra grada, pa da vidimo tačnije o čemu je reč. Pa ja kad sam to rekla, malo sam se normalno šalila, pošto ja kako živim, ja živim na srpski najnormalniji način, ali kroz muziku se čuje to kako bi stvari trebalo da zvuče, kroz moje bar pesme. Tako da volim svašta što se proizvodi sad u inostranstvu od muziki, svašta što je popularno, ali ne volim nikog da kopiram, tako da taj moj zvuk i taj žanr koji ne znamo koji je, kad mi kažu koji žanr je muzika tvoja, ja tako to pravim, to tako ide prirodno, pa onda nekad tako kažem, jel da, ja sam inostranstvo u sred Beograda, što kad tražim i stalno da sebe opišem i da kažem, jer ja se zbunim, kažem, kako ja sebe da opišem i to, tako da mi je drago to da mi kažeš, da kažu ljudi da sam fenomen, jer da, nisam to do sad čula. Veruj mi, za tebe kažu da si apsolutni fenomen, nešto što očigledno nisu do sada uspeli nikada u životu da čuju na taj način, barem ono, oni ljudi sa kojima sam ja do sada pričala. Ali eto, kažeš da ne možeš možda da opišeš na pravi način svoj žanr, ali kad bismo mogli da uporedimo sa nekom vrstom muzike, na što bi to najviše ličilo? Evo da prosto objasnimo svim onima koji možda nisu do sada imali priliku da te čuju. Ne znam, pa verovatno kombinacija je više ljudi, pošto mislim svaka moja pesma ne može da bude bez hitične melodije, nijedna pesma mi nema da je kao eto bilo pa prošlo ili neka muzika se čuje, nego svaka je baš isključivo melodija je bitna, pa tek onda sve drugo. Tako da, ne znam, melodije odlične kod toliko ljudi, od tih mojih ljubimaca, da li da kažem možda Kate Bush, a od ovih modernih mojih ljubimaca M83, oni bi bili po tome za te efekte u glasu i za tu muziku koja lebdi, uz koju se osjećate kao da letite. To bi možda moglo se uzme za to, a za melodiju Kate Bush, mada i Mike Oldfield i drugi ljudi, ali od ovih modernih ne bi moglo uopšte da nađem da kažem upoređujem se s tim, da kažem kao eto, to vam zvuči kao ono ili liči na ono. Čak što mislim da je to uvredljivo da se uopšte tako stavlja muzika u taj smisao, kao uporediti se s ovim ili s onim. Svako je jedinstven i svako, sem onih ljudi koji stvarno nemaju ništa, pa onda stvarno se čuje ovaj prekopira onoga, ili ima pevača ovde, bar u našoj zemlji ih ima koliko god hoćete, koji potpuno kopiraju. Imate ne znam koliko Zdravka Čolića, ne znam koliko Kemala Montena, nekoliko. Tako da ja to isto ne volim. Volim da ti ljudi koji su to, da oni su originali, nemojte da ih kopirate, pustite ljude da pevaju. Eto, to je moj stav. Znam koliko se daješ i kada gostuješ na TV-u i kada tamo đuskaš, pevaš, igraš, a i na koncertima, na nastupima. Pa moram da te pitam, da li kod tebe ima tog kao vežbanja pred nastup? Da li te ono sofisticirane pokrete koje izvodiš uvežbaš na neki način, ili je to jednostavno prirodno, daješ sebe baš onako na licu mesta takva kakva jesi? Baš to što si zadnje rekla, takva kakva jesam, pa na licu mesta nemam nikakve pripreme. Moje pripreme su da samo ako imam nastup da se mnogo fizički numaram tog dana, dođem gde treba, čujem da u stilu proverim glas mi radi ok, nalivam se vodom sve vreme i to je to, nemam ništa kao neke fizičke pripreme ili vežbe, niti je potrebno u mom slučaju, pošto nemam neke prateće igrače ili veliku scenografiju i sve zajedno scenski kao Katy Perry i mnogi drugi koji stvarno moraju da onda s njima sve to provežbaju, a da uspiju i da pevaju uz to. To je stvarno teško, ja to ne znam ni da li bih mogla da radim, ni da li bih želela da radim to, ali dobro, oni dobiju velike pare, pa valjda imaju motivaciju da znaju da to, osim što će lepo da izgleda, da će i da zarade neku kintu. A ja sada stvarno sam u tome da vezano sve za moju muziku, ništa mi nije tu da razmišljam financijski šta ću ovo ili ono, nego stvarno iz ljubavi radim i iz želje da se to čuje, jer ja sam to radila toliko godina misleći, Bože, li će ovo stvarno da ostane do kraja u mom kompjuteru i da će to samo tih nekoliko ljudi koji
dođu pa traže da čuju pa čuju. Neki su bili koji nisu tražili, pa onda kad su čuli su rekli, pusti nam još. Pa sam ja tako mislila godinama, bože, li stvarno tako da čuči u mom kompjuteru i da to niko ne sluša, a sada ljudi pevaju te pesmi, znaju ih na pamet, a to je pritom samo delić. Onoga što si ti zapravo radi. Samo delić. Ja znam da ti imaš preko nekih, na primjer, 400 pesama možda koje si snimio. Instrumentala i pesama. Instrumentala i pesama. I definitivno si ti ta vrsta izvođača koji jednom kad čuješ, definitivno želiš još kako god. Međutim, ja bih se sad malo osvrnula i na, ne zovu ti samo dakle muzičkom revolucionarkom na taj način, jer ovo, kako smo pričali malo pre do sada, nije nigde, nikad nismo mogli to da čujemo, već i modnom revolucionarkom. Čini mi se da ne pratiš trendove, nego da je svaki deo tvog stila upravo nekako iz nekog kombinovanja nekih mnogo, mnogo stilova koje si ti ipak nekako sama smislila i skombinovala. Pa reci mi na neki način, po kom principu sklapaš boje, svoje kombinacije, po kom principu se oblačiš, šminkaš, izgledaš tako kao što izgledaš? Kako se osjećam? Ako se osjećam da sam ratobornijeg duševnog stanja, onda se obučem malo više u crno. Ne znam, jo, nemoj mojte da me plašiš sad, pa ta crna majica znači da si ratoborni? Ne, imam belu majicu. Sad imam belu majicu, imam džins, imam džins patikice, znači sada sam super. Ok, samo proveravam za svaki slučaj da ne bude posle nešto ratoborno prema meni u svakom slučaju. Ja kod slučaju. Vas da dođem ovde ratoborna nikada, ovde je toliko lepo i svi su toliko divni da bože, nade bože da dođem ratoborna. Ali nekad se morate spremiti, kad znate da idete negde u boji, kad znate da vas možda baš i ne čeka najprijatnija atmosfera, onda u stilu stavite sve što imate, štit ovaj, štit onaj, oklop, sve, ja bi to sve stavljala. A što se tiče leta, na primjer, na leto mene možete vidjeti po gradu u svim mogućim bojama, ono što na televiziji baš i ne možete često. Haljinice, ovakve, onakve, prugice, tako da stvarno to zavisi i od vremena i od mene kako sam i šta je oko mene. To znam da voliš Winonu Ryder i verovatno te svi pitaju za tu priču, pretpostavljaš šta je sljedeće pitanje. Ja znam da si zahvaljujući njenom fan forumu upoznala i svog sadašnjeg supruga. Koliko znam, on isto smatra da ti ličiš na Winonu Ryder, pa me zanima koje su to zaista sličnosti koje Winona Ryder i Doris Bizetić imaju danas, na primjer. Pošto, nažalost, ženu ne poznajem lično, onda ne bih baš mogla da odgovorim na to pitanje, ali da nekada, pošto sam ja potomak Škorpija, nekada se taj njen škorpion, to valjda ima nešto horoskopski da ljudi nekad zaliče jedine druge, pa nekada neku facu kad napravim i sama kažem, ju bože, ovdje izgledam kao Winona, ali to nije toliko često, a moj muž ne misli da ja baš ličim na nju, on kaže samo ja ovako izgledam i on to najviše voli. A da smo se upoznali zahvaljujući njoj, da, što je tako jedna slučajnost, malo kako bi rekli, science fiction vrsta. I ispriči nam to, jako me zanima to, pogotovo. To sam pričala 500 puta sam to pričala. A koji je, zanima me, koji je taj prvi kao kontakt bio? Šta kao kad se pronađeš na tom forumu, pričam upravo o tome, jer dosta je ljudi koji možda još uvijek nisu pronašli svoju adekvatnost, rodnu dušu, pa možda možemo na taj način nekako i da im damo dobar savjet, zašto da ne? Da, ali je to kad se sklopi sudbina da ti ni ne znaš da ti to srodna duša, ni ti si tražio ti svoju srodnu dušu, nego ti se ona zakači na tebe i onda tako sam bio zakačio za mene, a ja sam bilo čudo o čemu se radi. Pa se ispostavilo tokom dopisivanja mailom i s pričama na Skype-u da jeste on moja srodna duša i da to sve nije slučajno. I verujte da nam uopšte nije bila tema Winona Ryder. Mi kad smo počeli da pričamo, mi smo počeli pričamo o životu, o šta volimo, šta ne volimo, o filmovima, o serijama, ali ne o Winoni, ona je samo znači bila inicijalna katisla za vaše upoznavanje. Da. Ja moram ti kažem, si ti bukvalno ono one man show, što kažu. Dakle, ti si i pevačica, i kompozitor, i pijanista, aranđer, producent, radiš sama miksove. Dakle, ti si, imaš i taj kant autorski opus preko 400 pesama. Pa zapravo me zanima, ovo je totalno ludilo, na koji način sve to postižeš i kako sve to u jednoj osobi? Mislim, mi je rekao da sam pijanista, jesi to rekla? Da, pisala je tamo da sviraš. Ne, to sam svirala klavijature za disk, ali inače ne, uopšte ne umem da sviram klavir. Aha, okej. Ali za potrebe ove muzike, da. Za potrebe ove muzike, da. Kako sve postižem? Pa ja sam imala tu sreću da sam, dok sam imala vremena, nasnimila sve te pesme, pa sada se desi jedna, dve godišnje da snimim novo, jer sam stvarno zauzeta, pošto sam majka, te mi je to stvarno na prvom mestu.
što ljudi kad ovako vide vjerojatno moja nakupljena gostovanja i sve to vjerojatno misli kako ti je to na prvom mjestu kad te evo ima ovdje monde, to je sat vremena dnevno i to ne bude svakog dana, sve ostalo vrijeme ja sam u svoju ćerku i ne podnosim da idem nigde bez nje. Mm-hmm. Postizala sam tako što jednostavno nisam mogla to da sprečim kako su naletale melodije, izletale iz mene. Mm. Ja sam to morala da snimam i hvala Bogu da sam imala mogućnost i iskoristila da tad kad to ide, da ne ostane samo na diktafonu, nego da odmah snimam. Nešto i uradiš realno po tom pitanju, jasno. Da, stvarno sve su te ti što ima 400 i nešto, sve su snimljene i sve su ono kao finalizirane. Sad ja sam uzela pa sam ova posljednja dva singla što sam snimala, All Over Again i Stand Be Mine, to su pesme koje sam ja komponovala i snimala prvi put 2003. još. Mm-hmm. Pa sam ih sada, kraj 2013. i sada januar 2014. snimila u novim verzijama da bi to malo modernije zvučilo za današnju omladinu. Mm-hmm. I tako ću da uradim se još više sa nekoliko još pesama za taj drugi planirani album. Mm-hmm. Pa će biti mnogo više pesama. Mm-hmm. Evo, ja imam tu čast da sam dobila i tvoj CD. U pitanju je, dakle, Doris sa autogramom. Ovdje imaš 15 pesama. Pa koja je tebi nekako, onako da kažemo, omiljena pesma? Na koju se ono i sečeš, kad kažeš još jednom ono kad je čuješ, sigurno sam da postoji, mora da te radi tvoja muzika, tu nema govora, verovatno. Ima pesama takvih, samo što u nekim trenucima mi, u stvari, najčešće mi nije uopšte do moje muzike, ne želim da je slušam jer mi je puna glava te muzike, ipak sam ja iskreirala. Ali ima pesama koje su mi baš, na primjer Put You To Sleep, mm-hmm, to kad čujem i zato mi se s tim otvara koncert, zato što mene onda to toliko raspoloži kad čujem, da evo to ima na disku Put You To Sleep. To je instrumental pesma, više instrumental, ali to je baš onako za te klubove i to da ljudi ako će da se razbijaju od igre. Ali ne da spavaju, to sigurno. Ni slučajno da spavaju. Nema, to je mali paradoks. A ima pesama koje sam ranije, na primjer I'm Still There, sam ranije mnogo voljela da puta da čujem, sad već ne mogu više da slušam. Da slušaš. Dobro, nebitno, možda ti ne možeš, ima onih koji sigurno žele ima. To na repeati, na repeati. Koji je traže i da je napisi, sve zna. Ja sam baš gledala nedavno tvoj YouTube kanal i nisu to samo pesme, moram da kažem, primetila sam i onaj deo sa Carrie Bradshaw. To mi je bilo jako interesantno, gde mi čujemo sad glas Carrie Bradshaw, ali ti to glumiš preko tog glasa i zapravo ti si Carrie Bizetić, moram da kažem u neki način. Ona srpska Carrie Bizetić. Ne samo po muzici i po svemu tome što smo sada malo pre spomenule, već i možda i po pitanju mode. Pa jel bi voljela nekada da imaš takav orman kao što ima Carrie ili uopšte šta te privlači konkretno za taj lik Carrie Bradshaw? Meni je privlači Sarah Jessica Parker kao glumica, kao osoba, tako da zato sam to i radila. Ali tu ima mnogo imitacija na tom YouTube kanalu, a to je petno samo delić onog što sam ja radila, pa ljudi se stalno pitaju zašto i čemu to služi. To ja sam napisala da su to bile glumačke vežbe, to su bile glumačke vežbe, za ko zna, mislim nikad se ne zna, možda nekada dobro dođe, mm-hmm, za neku ulogu ili nešto, s obzirom da ja jesam glumica, to svi zaboravljaju. Ali to je bilo moje privatno snimanje, moja lična zabava, pa usput kao uradim i nešto eto da se jednog dana ponosim, kao što eto sad se ponosim jer ti snimci su iz 2002. 3. 4. a evo sad smo već u 2014. i ja sam znala tada dobro da ja snimam za sebe, kako sad izgledam, pa jednog dana ako se nešto ne sviđa sebi pustim ove snimke pa vidim i kažem aj lepo si izgledala Doris. Mm-hmm. Hvala Bogu te ja se sad isto sviđam sebi, ali kad vidim tada kako snimala kovrčavu kosu i bila malo mršavija nego sad, onda budu onako uspomene i mladost. Da, dobro, nećemo sada da preterujemo, jako si trenutno mlada, tek ćeš nadam se biti takvim izgledom i verovatno kad budeš imala nešto više godina, nego sada si spomenula da si glumica. Šta se dešava sa tvojom glumom trenutno? Zašto te nema na malim ekranima u smislu aktivnije? Zašto te ne vidimo možda čak i u pozorištu? Zašto da ne? Da, ne znam da li bi ja mogla budem pozorišna glumica, osim ako je neka baš drama, jer ako bi bila komedija, ja bi prosla u smeh, ja nisam uopšte dobra za to, za komedije, a u tome sam igrala, ceo život sam igrala u komedijama kod tate. Zašto mene ima na malim ekranima? Zato što tate nema, a niko drugi neće da mene valjda računuje, me ja idem u tom kao taj paketu. Krug Bizetić paket, mm-hmm, i onda pošto njega iz nekih razloga koji imaju ti urednici i njega ne žele da stavljaju nešto novo i da se nešto novo snima, samim tim nema i mene, a ja da se borim i da idem okolo da
tražim ulogu, ne pa da mi na pamet kada radim na svojoj muzici. A jesi dobijala neke ponude generalno mimo bebe showa kad i sam bila mala, da, sam dobijala ponude za dva filma u Americi, ali to normalno nije bilo moguće, prvo zbog tog što sam imala 7 i 8 godina i zato što sam tek počinjala školu i zato što sam bila mala i zato što bi to bilo sve prevrtanje celog života našeg. I ne žalim ni malo zbog toga, zato što mislim da ko zna šta bi bilo da sam to prihvatila. Ali ovako da sam dobijala, ne, zato što ljudi mene doživljavaju to kao paket sa tatom i sestrom i tako sigurno i moju sestru doživljavaju, a ona je 4 miliona puta bolja glumica od mene, a da ima sreće on, i da ima pameti među ljudima, ona bi glumila, zato što ona može da igra sve, od Lujke, ako hoćete, alkoholičarke, do divne nežne ženice, pa do onih uspijuša, može da igra sve. I takav talenat, a ona je završila pritom fakultet filmsku i TV montažu. I bila non stop, mislim, klasa glumaca je bila tu do nje i oni su se stalno čudili, a zašto ti nisi kod nas na klasi? Ona kaže, zašto nisam tela da studiram, to kaže, ja već glumim, ja ću da studiram ovo što, čime se bavim, jer se tome time bavi. Ona je montažer od 13. godine. A kad smo kod glume, te imitacije koje možete da vidite, ne samo Saru Jessica Parker, nego mnogo drugih stvari, to ima na mom YouTube kanalu i to je čisto ono u stilu, eto vam da vam učinim da vidite nešto što ne možete da vidite, jer ljudi strašno traže informacije zbog privatnog života, a ja ih ne dajem. A ovo vam je kao u stilu, eto, dala sam malo parče svoj privatnog života. Na kašičicu, što se kaže. Pesme su uglavnom na engleskom, Doris, pa moram te pitam, kako si naučila engleski, odakle ti takav izgovor? Ovako, to se ja ne smijem tebi, nego se smijem tome što čujem u svojoj glavi. Daj ja da se nasmijem onda. Ovako, pesme su sve na engleskom, čak i instrumentali su na engleskom, to volim da... Instrumentali su na engleskom? Da, to volim da potenciram. Pa oni koji budu čuli malo više tih mojih instrumentala, pa ćete shvatiti o čemu pričam. Kako sam naučila engleski, pa odmah sam naučila već 7 godina kad sam pevala pesmu za UNICEF. Tako da sam tad morala, imala sam časove i već tad sam ušla u to da ja mogu da pevam engleski i da razumem. Pa onda kroz školu sam učila engleski, pa sam onda učila sama za sebe, pa sam išla čak i na tečajeve engleskog. Izgovor, ja se držim kakav mi je izgovor da je takav, što znači evropljanin koji izgovara engleski. Ne trudim se da imam akcenat ni engleski, mislim UK, niti američki, niti ne daj Bože australijski ili neki tako, nego imam svoj akcenat. Jer kao što znamo, svi ljudi koji su od Shakire pa ne znam do koga svega, ili počevo od Abe, svi oni su ljudi, pa sad Šveđani, Meksikanci, ovi oni koji kada pričaju engleski nemaju američki ili engleski akcent, nego svoj koji je sada naštimovan da ljudi ih razumeju. Ja ne želim da se prefarbavam, kao što ne želim ni kosu da farbam, tako ne želim da se prefarbavam i da se pretvaram tako kako pričam engleski, ja ga pričam. Nekome se sviđa, nekom ne. Kako ne farbaš kosu? Pa zar nemaš neke pramenčiće? Ovo su blagi pramenčići, ali to sve što vidite crno, to je moja kosa. To je tvoje. Ja sam prirodna, sam crnka. I to za ljude kada neki ovi što su zlonamerni, ima ih malo, ali su zlonamerni, pa onda nešto zezuju me vezano za izgovor reči. Ma to meni je, ne, ja se smejem onda tobe. Naravno. Htetok da te pitam, nedavno si imala koncert u Bigzu, ja sam gledala onu masu podivljalu koja kao sluša i skače uz tvoje pesme i zna sve tekstove i ti sa druge strane koja plačeš na njihove emocije. Pa daj, ispriči mi malo taj ono sudar ljudi i tebe tada. Nedavno je bilo baš, ako se ne. Bila su dva vrlo, nedavno su oba bilo u oktobru u Drugstoru i sada na Big sceni 24. januara i tada u oktobru je bilo preko 400 ljudi i svi su znali sve i to mi je bilo šokantno i to je baš ono masa velika. Sky Wickler, koji je bio jedan od najsrećnijih ljudi koji su bili tamo, on je skako viko, kupio moj disk, došao se slika sa mnom, ja sam bila ponosna. Prepoznao je kvalitet taj, sigurno. On mi kaže da od prošlog leta ili proleća non stop, on i njegova cijela ta banda, njegovih prijatelja, da se oni tako bi se zove, oni and the gang, da slušaju non stop moju muziku i da su ne znam koliko potrošili para na internet letos negdje na moru, jer nisu znali da wireless ne znam šta, pa to se naplaćivalo negdje u nekom hotelu, a kaže da su sve potrošili na mene, naslušajući mene preko YouTube-a i to. I ta ekipa tada, preko 400 ljudi, fantastično. I bilo je malo zastrašujuće, zato što
nisam očekivala toliko ljudi, nisam očekivala da će toliko biti svi, to su bili svi ljudi koji skaču i vrište i srećni su. Tako da je bilo malo onako kao zato što nisam ja navikla na to. A sada sam već očekivala i znala da može da bude tako i da će ljudi da budu tako, da bukvalno su svi presrećni da vrište. I bilo je, sad ne znam broj tačno, ali 100 i nešto ljudi sigurno da je bilo sad u Bigzu. I prepoznala sam mnogi ljudi sa Facebooka i onda se oni meni čude što ja njih znam, vidim ih i onda im kažem po imenu ko su, pamtim lica. Ja kažem pa pamtim sve te koji su znam da su fanovi moje muzike. Da ne kažem moji fanovi, sad to je moji fanovi, ali fanovi moje muzike. Dobro, fanovi tebe kao ličnosti, neki tako drugačije. Neki voli mene kao ličnost, zadesi se pa neko i mene voli kao ličnost. Mi sad idemo na onaj malo zanimljiviji deo, ja ću da te iznenadim, imamo i pitanja naših slušalaca, koje smo zapravo dobili putem maila, ali u svakom slučaju, kako sam im rekla da ćeš biti moja gošća, pristiglo je par nekih pitanja. Super. Evo ja sam izabrala, zbog vremena smo malo ograničene, ja sam izabrala dva. Kaže, neko, znam da tvoja sestra Anita snima i montira tvoje spotove, koji još iz tvoje porodice učestvuju i na koji način u projektu Doris? Ne snima moja sestra moje spotove, ona ih režira i montira, a snimatelj je čovek koji ne želi da bude imenovan, ali je u našem timu. Znači, profesionalni snimatelj koji ima dugu karijeru snimateljsku iza sebe. Ko još učestvuje, kako je tačno glasilo, ko učestvuje svoj... A ko još iz tvoje porodice učestvuje u ovom projektu Doris? I na koji način? Mislim, ko još ima udela? Pa, moj tata koji svira električne gitare i bas gitare i koji kad snimam pesmu uvek kao final touch, ja ga uvek zovem da mi kaže šta bi on, da li bi nešto popravio, prepravio, onda mi on kaže dodao bih ti da pevaš još, ne znam, pevaj sad u ovom delu, otpevaj tercu ovde ili onda, onda ja kažem ček da probam, onda čujem pa kažem jo, stvarno je dobro, tako da stvarno tatin udeo je veoma bitan. Moja mama mi pomaže vezano za te pripreme kad idem na televiziju ili negde da mi proveri ili mi dobra šminka, da mi proveri kosu ili šta već. Moj muž je uvek uz mene da me slika, da sve to snima, da me čuva. Tako da svi imaju nešto što urade, a da meni onda bude lakše. Idemo sada na drugo pitanje. Kaže Ana, ćao Doris, mnogo mi se sviđa tvoja muzika, ako možeš da mi uživo otpevaš refren If You Continue. Evo, uspostavilo se da je to ujedno i pesma koja je meni nekako najviše ostala u glavi, pa da li možemo Ani da ispunimo želju, ako možeš da čuje samo uživo. If you continue to make choices so bad, you may end up somewhere even more sad. Bravo Doris, mislim da je ovo dobar način da zaokružimo čitavo ovo naše jutro i da na ovaj lep način završimo našu današnju emisiju. Hvala ti puno što si bila moja gošća ovoga jutra. Hvala. Što si pričala, samo što si nam na kraju krajeva donela i predivne diskove, svakako nešto što do sada niste imali priliku da čujete. Doris Bizetić, ako niste poslušali, obavezno to učinite. Doris, hvala ti još jednom. Hvala i pozdrav svima. I želim ti naravno uspeh u daljoj karijeri. Vi svakako ostanite uz 958, slušali ste 3 minuta sa poznatima na Radio 3. Ja sam Kaja, ostanite uz nas.